Dobro veče svima i dobrodošli u 8. po redu emisije Biznis Akrobate. Ideja ove emisije je da vam dočaramo jedan online svet na jedan drugačiji način, da se upoznate sa pričom muškaraca i žena koji pokreću svoje online biznise i da shvatite da svako od nas prolazi kroz svakodnevne neke izazove na sebi sopstven način i da vam donese jednu zdravu dozu dnevnu dozu zdravog razuma. I stoga neću dužiti puno, s obzirom da smo večeras poprilično imamo raspored i satnicu koju treba da ispuštujemo. Večeras ću vam predstaviti moju gošću, njeno ime je Ljiljana Aleksić i ona će podeliti sa vama jednu po meni fantastičnu i još uvek neotkrivenu stvar, odnosno metodologiju na našem tržištu. Međutim, pre nego što ja Ljiljanu uvedem ovde sa nama, ona je u backstage-u, htela sam samo da vam dam da mi ispričam jednu pričicu. Ljiljana i ja smo se negde, da kažem, neposredno upoznale, srele na jednom od mojih predavanja, čini mi se negde u maju ili junu prošle godine, i nedavno sam je čak i poslala screenshot njenog komentara, gde ona meni divno ovako kakva jeste, persirala mi je u to vreme, gde je rekla da ona želi da sledeće godine u ovo vreme pokrene svoj biznis. Tada je bila u hotelijerstvu i dugi niz godina u stvari, i onda mi tako ja tako hrčak skupljam sve te komentare i zapamtim ljude koje treba da zapamtim, i onda sam mi pokazala i kažem, hej vidi, pre samo godinu dana tvoja želja zapravo postarala realnost. Tako da pozdravite gromkim aplauzom i srcima na ovom našem live-u Ljiljanu Aleksić i Human Design. Zdravo, Ljiljana. Hvala ti, Nedo, hvala ti na divnoj najavi. Baš si me onako ganula, tu poruku sad čuvam i ja. Zato što jeste ona moja velika rečenica, imam je na vision boardu, my dreams come true. Definitivno, tako da i ovo moje, da kažem, ovo moje malo blago, ovaj moj mali biznis jeste definitivno ono kad jednostavno snovi postanu stvarnost. Pre nego što mi krenemo, pre nego što ti postavljam moje interesantne i kreativna pitanja, zamolila bih samo dame koje prate u grupi Savjeti za uspešno online poslovanje i Tvoj biznis, tvoje zlato. Znate kako ide, evo ja ću vam sad ostaviti, odnosno čini mi se čak i da imate da kliknete na jedan link da možete da verifikujete vaš nalog kako bi mogli da čitamo vaše komentare. Do sada ste se verovatno već upoznale sa time, ali ako ne, evo nam je Bosiljka, večeras Bosiljku vidimo. Ja vam upravo izbacujem link na koji treba da kliknete i samo kažete da dozvolite StreamYardu da vidimo vaše ime i prezime ovde. Evo, Marice stiže link, ali Marice ti si verovatno gledaš na stranici pa nas onda i vidiš. Znači, za sve vas koji gledate u grupi Tvoj biznis, tvoje zlato i Savjeti za uspešno online poslovanje, samo kliknite na ovaj link, sad sam ga izbacila da bi mogli da čitamo vaše komentare. Inače ću vam morati se šetati između prozora, to opet nije lepo, želim da Ljiljani posvetim svoju pažnju. Tako da, Ljiljana, dobro mi došla, kako da ti kažem, toliko sam se radovala radovala sam se tebi, radovala sam se da nam ti predstaviš Human Design. Kao što znaš, ja sam vrlo radozana po prirodi i onda kad sam malo krenula tako da istražujem te Human Design, samo je bilo kao, to je to, znači zbog toga, ali ti možeš definitivno mnogo više da nam kažeš o tome, s obzirom da, evo mogu slobodno da kažem da si napustila svoju stalnu radnu poziciju zaposlenoga i konačno 100% se prepustila u online svet preduzetništva, mogu tako da kažem. Pa ajmo za početak, predstavi se ti nama šta ti sada radiš, čime se ti sada baviš. Sada se bavim isključivo human designom, sada sam u procesu pokretanja, da kažem, stabilnog biznisa. Takođe kreiram neke pasivne izvore prihoda sa kojima ću vas naravno upoznati i tebe prvenstveno. Može. U nekim narednim susretima, ali definitivno ono što jeste moj današnji poziv posle dugo godina traženja, istraživanja,
traganja za svojom svrhom, ja danas mogu da kažem da sam izabrala da se bavim human designom iz razloga što želim da pomognem drugim ljudima da dođu do onih odgovora do kojih sam ja tragala jako dugo, godine su bile u pitanju. Tu su bila prvenstveno pitanja vezana za to kako ispravno da živimo naš život, koja je naša svrha, kako da donosimo pravilno odluke, kako da prepoznamo koji su to naši darovi, naši talenti, naši potencijali, kako da ih u svakodnevnom životu koristimo implementirajući ih u sva polja, u odnose, u posao, u život. Zapravo čitavo moje traganje se sastojalo u tome kako ja da živim taj autentičan život o kome si ti napravila, zapravo Vanja i ti ste napravile sjajan uvod za ovo o čemu ćemo mi večeras da pričamo, zato što autentičnost jeste jedan od, da kažem, glavnih odgovora koji se dobijaju kroz analizu human designa. Ali upravo iz tog razloga što human design slavi našu jedinstvenost, našu autentičnost, našu originalnost i tu nema copy-paste. Mi smo rođeni sa našim dizajnom, odnosno sa našom autentičnom kartom i ne postoje dva ista dizajna kao što ne postoje dva ista otiska prsta. Znači, na nama je samo da se dovoljno involviramo u proces traganja za svojom formulom. Jer ono što je definitivno, kao što i mnoge žene iz ove grupe pretpostavljam da znaju i trude se da nađu neku formulu vođenja svog ličnog uspešnog biznisa, ne postoji. Jednostavno, svi mi moramo da nađemo ono što je naša formula uspeha. A human design je upravo taj alat koji nam pomaže na putu do ostvarenja toga. Da te pitam, što to znači, na primjer, pošto svi smo mi u nekom periodu života imali ona previranja čime ja da se bavim, u čemu sam ja to dobra, koji su to moji talenti, jer to je nešto što, mislim, ja sam to na sopstvenoj koži opet na teži način naučila da je to ono što mi radimo s lakoćom, ali vrlo često to je nešto što mi uopšte ne primećujemo. Sad, pitanje je da li nam human design daje odgovore baš na ta pitanja? Iz mog iskustva, zato što human design zapravo daje jednu mapu kako mi stižemo do te autentičnosti. Prateći određene korake u svom životu, prvenstveno da bi stigli do svoje autentičnosti mi moramo sebi da damo dozvolu. Ja dajem sebi pravo da ja živim svoju slobodu, svoju jedinstvenost, svoj integritet, apsolutno slobodna da izađem takva kakva sam, bez toga da je neko bolji, neko gori, da nekome fale rezervni delovi i da godinama traga za njima. O tome smo isto pričale, zato što je taj model da sa mnom nešto nije u redu i da ja godine provodim tragajući za tim zašto svi drugi mogu, a ja ne mogu, šta sa mnom nije u redu, šta je to što meni nedostaje. I upravo je verovatno i human design došao u onom momentu u moj život kad sam ja bila spremna da eksperimentišem, kad sam ja bila spremna, kad sam dovoljno tehnika, metoda, raznih učenja prošla i da se ne lažemo, i ja sam sedela i tapkala, ja sam magnet za novac, ja sam šta god da sam, i onda sam sedela i pitala se, aman Ljiljana, dokle ćeš da sediš, dokle ćeš da afirmišeš, dokle ćeš da tapkaš ili ne znam ni ja, jer to nije moj put, upravo je to ta formula koja je za svakog od nas drugačija. Nema prepisivanja recepata, nije ovo, mislim, mnogo je bitno da se jednostavno povežemo sa sobom na taj način i da
svoje odgovore tražimo u sebi. Nije džaba da kažu da su svi odgovori u nama, ali ne možemo vrlo često da sedimo i da kao ja se pitam i odgovori će sami da dođu. Neće. Treba još određeni koraci da se tu naprave, ali verovatno mislim, mnogi su prošli razne radionice, razna učenja i tako, koji im nisu doneli rezultate koji su tražili. A zašto nisu? Isključivo iz tog razloga što se svima servira jedan recept, jedan put, jedna formula, a ona nije ista za svakoga. I tu ulazi human design, ja mogu slobodno da kažem na velika vrata, bar je u mom životu ušao na mala vrata, ali ih je širom otvorio, zato što je doneo tu veliku, ne mogu kažem promenu, pre bih rekla transformaciju, zato što promene su ono što nam dolazi trenutno i kako dođe obično tako i nestane, ali transformacija je ono što nama treba. Ja ću podeliti kasnije sa ovim našim gledateljkama da zaprate tvoj Instagram profil, da vide malo čime se te više baviš, i hvala ti puno što si nam predstavila human design, meni je on baš posebno interesantan, ali smo mi večeras zapravo, ja sam te pozvala da nas dve razgovaramo malo o tvom izlasku u online svet, s obzirom da, ajde reći ću da je cijela prošla godina donela jako puno novih i prilika i povoljnosti za sve vas koji želite, između ostalog i mene, da negde svoje talente spakujemo i ponudimo ljudima, odnosno da im pomognemo, a i pritom i da pokrenemo svoje online biznise. Od kad si ti počela da radiš online, ajde reći ću, to je bilo negde možda početak januara, ako ne grešim, koji su tvoji najveći izazovi bili? Pa znaš kako, ja mislim da je negde moj najveći izazov bio što sam ja sve to morala da radim paralelno. Što sam ja bila zaposlena žena od 8 sati radnog vremena, uglavnom je to bio smenski rad, i to što nisam imala kontinuitet, što sam na svom poslu radila, na svom sadašnjem poslu radila kad sam stigla, koliko sam stigla, što je bilo ono i pomoću štapa i pomoću kanapa, ali zato sam, hvala Bogu, imala tebe i članstvo u grupi Biznis kreatorke, tako je, gde smo se nas nekoliko okupile sa vrlo konfuznim idejama u tom trenutku, seti se samo. Ja sam imala neka svoja dva, da kažem, biznis plančića, jer u tom momentu sam ja gledala krajnji cilj, a ne korake koje mogu da preduzmem u tom trenutku koji će me kasnije voditi do mog glavnog cilja. Tako da tvoje mentorstvo i tvoje usmerenje je meni definitivno to bilo, mogu slobodno da kažem, slamka spasa, jer mnogo je bitno kada imate svoje ideje i kad imate svoja maštanja i da imate svoje vizije ili ih možda i nemate, da imate nekoga sa kim ćete da ih podelite. I tu su svi moji izazovi nekako splasli u tom trenutku kada ja znam da imam nekoga ko misli o meni i mom biznisu, ko će me usmeravati korak po korak tamo gde sam ja krenula da stignem, i to je vrlo meni nekako bila i sa jedne strane onako opuštajuće okruženje gde ja tu mogu da talasam tako kako ja inače volim, a sa druge strane i motivišuće. Jer, mislim, tu smo, podržavamo se međusobno, svaka ima svoje izazove, svaka nešto može, nešto ne može, onda ne da kaže snimite domaći, ajmo video, mi svi snimamo, kačimo u grupu, tako da se ti početni koraci uz dobrog mentora, ja mislim, vrlo lako prevazilaze. A reci mi sad, pošto nas žene koje gledaju uglavnom su to majke, sad deca variraju od malih pa do velikih, pa i neka veliki su roditelji, kako ti sad, evo da damo još malo kontekst ovoj tvojoj priči, ti si napustila stalan posao, radila si u hotelu
i to je taj, kažeš, bio smenski rad, jer nikad nisi znala, odnosno bar si znala možda čak 7 dana napred koja si smena, da li si prva, druga, noćna, kad radiš, kad ne radiš, pandemija, na sve to još i, evo, kaže Barica, i bake. Ima i baka, znači ima i mama, ima i baka, sa malom i velikom decom, ali svakako, naravno, deca su nama svima prioritet u životu, jer sve ovo što radimo, radimo zbog njih. I ponekad je teško naći taj idealni balans. Sad mi možemo da pravimo ovde diskusije, ima li balansa, nema, kako održava svoju ravnotežu. Ono što mene zanima je da ti podeliš sa ovim dragim damama, bakama i mamama večeras, na koji način si ti usklađivala obaveze, porodične obaveze i tvoje, da kažem, poslovne na ovom sad trenutno, na tvojom, kažem, human design projektu, s obzirom da sada više nisi zaposlena u hotelu, tako ću reći, pošto meni to zvuči tako dosadno, hotel. Ne, to je potpuno suprotnost dosadi, to je vrlo jedan dinamičan posao koji ja obožavam, mislim, jako sam ga voljela i volim ga i dalje, ne znači da jednog dana možda neću imati svoj hotel, onako, apsolutno, čisto da imam malo da se zanimam. Za svašta nešto. Tako je. Šalu na stranu. Ja sam mnogo patila zbog toga što su moja deca odrasla na neki način bez mene, jer samo kad vratim film unazad, vrlo često sam ja radila druge smene dok su moja deca bila u vrtiću ili u školi, ja njih nisam viđala pre podne kad sam ja bila slobodna, onda su one popodne provodile sa tatom dok sam ja bila na poslu. Meni je to sve bilo jako onako tužno i tad mi je bilo teško i sad mi je teško kad se setim toga, jer njih dve su obe krenule u vrtić sa godinu dana, što znači da sam ja, čim je isteklo porodiljsko, odmah se vraćala na posao, što znači da ostavim bebu od godinu dana kod kuće i vratim se s posla u pola 12. Nema ko da je okupa, nema ko da je uspava, nema ko da je otpeva, mislim, sve su to te tužne stvari, ali su realne i svi mi imamo, ja sam tad imala neki cilj i imala sam, da kažem, nekakvu motivaciju zašto sam to radila. Mada sam jako dugo provela i bez te motivacije radeći upravo nešto što kao, ok, ja bih, ali ne znam šta bih. Jako sam ja dugo razmišljala o pokretanju svog biznisa, jer sam ja u dubini duše osjećala da ja moram da imam nešto svoje. I ja sam zapravo to možda ni tebi nisam rekla, da sam i pre ovoga svega, tamo negde 2019. i pre korone, ja zapravo krenula na radionice, odnosno našla sam mentora koji je sa mnom radio baš teme promene karijere. Znači, da sam ja imala svoje razloge svoje razloge za, svoje razloge protiv, gde sam ja sa njima uspevala da te protiv transformišem u za, i gde sam vrlo jasno ja znala šta ću da će to biti preokret u mojoj karijeri u nekom trenutku, samo što je taj trenutak dosta se prolongirao iz razloga korone, što ja nisam znala odakle da krenem, kako da pokrenem, kako da organizujem, šta da radim uopšte sa svim tim. I mogu ti reći da sada apsolutno osjećam jedno ogromno olakšanje što sam tu za svoju decu konačno, što mogu da se uskladim sa svim njihovim obavezama, što ne moram da biram, što ne moram da balansiram, što ne moram da, jednostavno sve mogu oko njih da organizujem. Znači, mogu da organizujem posao pre podne, konsultacije pre podne kad su one u školi, da one ni ne znaju da sam ja radila dok su one bile u školi. I da im se posjetim kad se vrati kući kao gde ste deco, ajmo šta ćemo danas da radimo. U tom smislu mi je bukvalno mogu slobodno da kažem, pao teret sa srca. Što sam se oslobodila onoga što, jer
to opet ima veze sa našim vrednostima. Ako vam je na listi prioriteta, na listi vrednosti porodica, deca, zajednica, vama će se sve vrteti oko toga i to je nešto što je u mom slučaju na vrhu lestvice, a što je najviše trpelo, zato me i najviše bolelo. Recimo, mislim, ti si mi sad već malo odgovorila na pitanje, ali evo, voljela bih da mi daš odgovor i na ovo. S obzirom da sad tek si, ajde da kažem, nisi tek, ti si već pokrenula taj tvoj biznis, samo što to nisi ni znala u januaru mesecu, ali ajde sad se kao to dobije neke, stvarno dobije prave obrise, uskoro će, ja se nadam, i sajt biti gotov, ti već radiš uveliko te konsultacije i analize. Da li si ikada, evo do sada, od kad si, bar kada si odlučila da želiš da daš otkaz i da se potpuno posvetiš ovome, da li si ikada osetila grižu savesti u odnosu na to što nekad u nekim trenucima možda više radiš nego što bi trebalo, odnosno nego što bi želela i na taj način možda zapostavila porodicu? Ovo te pitam zato što je žensko preduzetništvo vrlo izazovna stvar. Mislim, mi je smatramo izazovne, zato što žena se očekuje i mi to želimo da budemo i sa porodicom i da budemo uz decu i da ih stvarno vodimo sve to, a s druge strane hoćemo da gradimo taj biznis, zato što je to biznis koji pomaže ljudima i onda je uvek taj negde kao hoću li vamo, hoću li tamo, hoću li vamo, pa onda ako je biznis kao pa čekaj, onda mi dete pati, ali ako odim kod deteta pa čekaj, pati tamo neko drugi. Kako se ti osjećaš? Evo, kad smo kod toga, moje dete je došlo. Dođi da pozdraviš dete. Ćao! Ćao! Kako si lepoti? Otvori moje vrata. Dobro, hvala ti. Jesam. Tvoj mama drži predavanje. Na primjer. Samo da te poljubim. Pa nema ništa lepše od toga, ali definitivno. Znaš kako, ja moram tu da ti napravim jedan, možda smo mi pričale o tome koliko ja planiram da radim i kakav će moj radni dan da izgleda i sve ostalo. Ja sam vrlo imala od početka ideju o tome da kao projektor, za one koji će se upoznati sa human designom nakon ove emisije. Ali moramo se dotaknemo, samo da damo ljudima malo kontekst. Hoćemo, naravno. To će biti ona 3 saveta, u stvari će biti 4 saveta za kraj. To sam pripremila. Da, šalim se. Ja sam imala ideju kako, odnosno za projektore se savetuje da ne bi trebalo da rade duže od 3-4 sata dnevno. Mislim, mi nismo generacija... A za manifestatore, izvini. Pa i za manifestatore, mislim, važi to da jednostavno presečeš kad si umorna, da ideš da odmoriš, da se vratiš kad želiš i vrlo je, kad nemaš taj motor koji je 24 sata, ta energija koja ti je dostupna 24 sata, vrlo pažljivo moraš da usmeravaš svoju energiju i da znaš kad je dosta. Ja moram da ti priznam da ja nisam ispoštovala svoj prvobitni plan i da mi taj prioritet od 4 sata dnevno vrlo često bude 4 sata prepodne i 4 sata popodne, odnosno uveče, zato što sam ja nekako najproduktivnija, tako ja ustanem ujutru pre svih, obavim onaj prvi deo, malo za sebe, malo za posao, ispratim decu u školu i onda otprilike nastavim tu negde do 11-12. Onda imam tu pauzu do nekih 5, 6, 7 i onda uveče nastavim još malo. Tako da tako ti sad otprilike izgleda moj radni dan, ali svakako da vremenom i kako se ja budem bolje organizovala i kako ja budem imala, da kažem, neke, ne mogu da kažem prečice, ali verovatno ću ja instalirati u svoj posao neke stvari koje će mi olakšavati da ne moram baš sve peške, kao što sada radim. Da, tako da tu ću malo da uštedim vremena, nadam se. Hoćeš sigurno, zato što je online svet stvarno je pun nekih slatkih korisnih alata koje nam omogućavaju zapravo da radimo stvari brže. Mislim, ovde pričamo od zakazivanja poslova, slanja mailova i tih nekih osnovnih stvari koje uzimaju jako puno vremena i sigurna sam da ćeš otkrivati mnoge druge, ali svakako onaj svet je tu da nam olakša
A naravno mi kao ljudi uvek nalazimo način kako to zakomplikujemo, dok ne shvatimo da postoji lakši način. I ono što sam htjela da te pitam, s obzirom da, kao što znaš, ja uglavnom radim sa ženama u sferi ličnog rasta i razvoja i vrlo često se to naziva New Age-om, veštičarenje, magije i tako neke alternativne stvari. Kako je tvoja porodica, tvoje okruženje prvenstveno reagovala na to da želiš da ostaviš svoj stalan posao, siguran posao možemo da kažemo, da bi se bavila human design? Pa evo još jednu tajnu moram da podelim večeras. Ajde. Znači, kad smo mi krenule da radimo zajedno na ostvarenju mojih biznis planova, niko nije znao iz mog okruženja šta ja radim. Zapravo možda su postojale 2 ili 3 moje drugarice koje su mi držale, čuvale leđa, držale fige, bile uz mene, tapšale mi svaki put kad ja nešto tako dođem sa nekom novom idejom. I one mi stvarno jesu, da kažem, najveći vetar u leđa, bile od početka, ali sa druge strane, s obzirom da sam ja pre nekih 7-8 godina imala pokušaj jednog biznis početka koji se posle nekog vremena potpuno ugasio jer sam ja shvatila da to zapravo nije za mene, zato što taj posao uopšte nije bio u skladu sa mnom, ali o tome ću kasnije, zato što koliko je zapravo važno da kada razmišljamo o čemu ćemo da se bavimo, da to ide iz srca, da to ide iz duše i da tu nema kalkulacija, da tu nema ovo mi donosi profit, ja ću ovo da radim, bez obzira što ja sam se ceo život bavila, da kažem, menadžerstvom u nekom smislu i završila sam menadžment u hotelijerstvu i dobra sam u komunikaciji, dobra sam u prodaji i dobra sam u nekim, radila sam u korporaciji. Kažu u Americi da ko je prodavao životno osiguranje, taj može da proda šta god hoće. Ja sam ta jedna od tih koja je prodavala životno osiguranje, a koja apsolutno ne voli da prodaje. Jer to nije u skladu sa mnom. Ali da vam ne pričam da čovek dođe, na primer, na mom prethodnom poslu u hotel da prespava 1 noć, a ostane 10 noći. Jer to je nešto što je jednostavno, da kažem, jedan od naših talenata, jedan od naših darova, hteli mi da igramo na tu kartu ili ne hteli u svom životu, ali to je jednostavno tako. Sad, kako je ta moja prva zamisao od pre tih 7-8 godina završila tako neuspešno kako je završila, tako sam ja ovog puta odlučila da to čuvam samo za sebe. I iako sam bila u svojoj sobi zatvorena, ispred laptopa, telefona, sa svom aparaturom mogućom, sa drugim osobama preko puta mene sa kojima sam radila konsultacije i tako dalje, jer ja od kad sam oformila Facebook grupu, ja sam tad počela da radim besplatne 20-minutne konsultacije koje su samo bile jedan od načina da ljudima predstavim šta je human design, jer kao što znaš, ovde jako malo ljudi zna šta je to, iako je to preko ultra mega, da kažem, poznato. Ne mogu da kažem da je popularno zato što ne znam kako ljudi preko gledaju na to, ali da jako puno ljudi zna to i da zna za human design i da koristi u svom radu kako u terapeutske svrhe, coaching, biznis, jako je rasprostranjeno, znači ima primenu bukvalno u svim segmentima života, ali ja sam mom suprugu, mom najboljem prijatelju, čoveku koji me nikad u životu ni za šta nije osporavao ili mi nije pružio podršku ili mi nije bio neko ko će me držati za ruku i kao možeš ti to, ja sam bila u fazonu ne. Zato što sam znala da će mi stvoriti na neki način otpor, obavezu, ja njega ne želim da razočaram, ja ne želim da on mene vidi kako ja čekam klijente, ne daj Bože, ili kako ja se vezujem za bilo šta, da li će to biti, da li neće biti. Sve do trenutka, znači sećam se tog dana, verovatno negde imam zapisano koji je bio datum, šta je bilo. U svakom slučaju, sećam se da nam je kum bio na ručku i da su njih dvojica sedeli
sedeli tu nešto pričali, da sam ja izašla posle 2 sata iz sobe i kao, gde si ti? Pritom je on meni uredno skuvao kafu, doneo mi sve, iseckao voće, ne znam, ja kao, jesi dobro? Ja kao, da, dobro sam. Da bi ja konačno izašla i rekla šta ja radim i čime se ja bavim. I sve to nisam uradila dok nisam imala na svom računu uplate od mojih konsultacija. I onda sam imala dokaz i onda sam lepo rekla, evo, ljudi mene plaćaju toliko za moje usluge, to je ono što ja radim, to je ono čime se ja bavim, i jer je moj muž prilično jedan onaj čovek sa obe noge na zemlji. Onaj koji kao da meni neko govori kako ja treba da živim. Pa kao, jesi ti blesava? Znaš, mislim, potpuno drugačije funkcioniše i meni je to super zato što je on meni negde dokaz kako čovek može da kaže, slušaj, nisam siguran šta danas da uradim, evo, i imam izazov. Treba da odlučim. I pozove me. Ja kažem, dobro, ajmo sad da vidimo, došla maca na vratanca, znaš. Da jednostavno zna, ima poverenje da mogu da mu olakšam. Znači da ne mora on da nosi sav teret na svojim leđima, ako već nije siguran, ali će da zatraži bar konsultaciju, ne mora uopšte da je primeni, ali će se konsultovati. Tako da, eto, o mojoj podršci toliko. Sad je imam za izbog podršku, ali sam išla potpuno sama, step by step, i nisam očekivala, jednostavno znala sam iz mnogih nekih priča o uspehu i knjiga o uspehu i uspešnih ljudi koje sam slušala, da su uglavnom svi imali taj izazov na početku i da su uglavnom podršku dobili tek onda kad im nije bila potrebna. I to je bila, da kažem, to je bila moja odluka da ne učim na svom iskustvu. Jer znaš šta je tu, mislim, svako od nas prolazi, pogotovo sad kad pričamo o online svetu, nešto to što je neopipljivo. Evo, moj muž je dugo meni govorio da ja radim za Unicorn Money, zato što su moj novac je na nekim računima, na nekim karticima, tamo nekim karticima, to je nešto što se ne vidi. I to je potpuno negde, mislim da je normalno da mi u početku poželimo njihovu podršku i ono gde nastaje izazov je kad se ne dobije ta podrška, žene odustanu, zato što misle da im treba podrška. Ono što mislim da je mnogo bitnije je jasna informacija i koraci kako da to urade, zato što ta osoba od koje mi očekujemo podršku, ona ne može da nam pomogne u biznisu i mi imaginarno mislimo da će nas oni osnažiti, ali zapravo nije i onda gubimo energiju na to što ne možemo da dobijemo, umesto da stavljamo fokus na to, ok, ne podržavaš me u redu, idem ja ipak, ovo me vozi, ovo nestaje. Znači, ajde ja tu energiju potrebim kako ja da se krećem napred. I mislim, super mi je zato što bilo je žena koji su baš bile ovde, koji su imale podršku, neki koji nisu i to tako, nema pravila, ali pogotovo što smo mi na ovako prelepom, otvorenom balkanskom tržištu, reći otvorenom, gde je svaka ta nova tehnika i nova metodologija veštičarenje i da jednostavno da sve to ne radi. Mnogo je lepo kada se naprave, zapravo kada mi istrajemo u tome i kada neko dođe zaista kaže, ne kaže ono izvini pogrešio sam, ali tražiti savjet. To je zapravo samo dokaz da su i oni spremni na promenu. I mislim da je u ovom poslu, u radu sa ljudima jako bitno da poštujemo tuđi tempo, da poštujemo tuđe granice, kapacitete, da jednostavno ne forsiramo ljude. To isto važi odnosno za podršku naše porodice. Koliko ja sam puno puta rekla da kad sam počela da radim kao freelancer, evo Lora sad ima 6,5 godina, ona posle 2 meseca pošto se porodila, ja nisam mogla da izdržim da ne radim. I dugo sam radila kao freelancer i cijelo moje okruženje mene zamišljalo da ovako sedim. Da ja nešto udaram i da tako ja to nešto zarađujem. Dok nije došla pandemija prošle godine. I onda su me pitali, a kako ti to radiš? I onda tu treba negde biti čak i čovek, da kažeš ne, rekla sam ti ne, kažeš ok, dobrodošli, ja svakom kažem dobrodošli u online svet,
jer zaista daje mnogo, mnogo mogućnosti i ono što je ljudima, što vidim da je isto izazov, mislim da i tebi to bilo na početku, da shvatite da nešto što je neopipljivo zapravo može imati strukturu. Da trebaju da postoje jasne granice strukture biznisa između koje se vi ispoljavate kreativno, odnosno ono kao ping-pong loptica idete na cik-cak dokle god je to napred. I onda je, međutim, evo primetila sam sad i sa tobom i sa ostalim ženama da to polako zapravo dobije obrise, da to polako u vašim glavama počinje da ima smisla, što je opet isto vaša transformacija, odnosno vaša adaptacija na online svet. Jer u offline svetu se tačno zna, stvari se rade tako, radi se od 9 do 5, procedura za taj rad je taka, trenizite ovo, a ovde dođeš potpuno bezgraničan prostor, ja te kažem bezgraničan prostor vaših kreacija i sad ti kažeš evo ti igraj se i ljudi ne znaju šta će s tolikim prostorom i šta će s tolikom slobodom. Tako da mnogo su mi interesantne te vaše priče, znaš ono kao da si imala podršku, nisi imala podršku, kako se to snalazi, ali onda se setiš, evo recimo, evo pitaću te sad pre godinu dana kad je nastao onaj komentar, onaj tvoj kada si ti mene pitala, tad si bila u potpuno desetoj priči nego danas. Apsolutno. Tad sam bila... Znači, nebo i zemlja. Da. Apsolutno, zato što sećam se sebe i sećam se, to je bilo predavanje, ja mislim, sa Vanjom ili tako nešto, jedno od prvih tvojih tipa iz maja ili juna prošle godine. Tako je. Kad se sve ono zahuktavalo, gde sam ja napisala, mislim, ja jesam, meni, ono, kako god da to ljudima zvuči, ne znam, arogantno ili kao ova je luda, odlepila je s mozgom potpuno, ali ja u svom životu nema dana da ne kažem hvala ti korono, ali zaista je to bio onaj trenutak mog osvešćivanja, jer sam ja, zahvaljujući koroni, prvi put bila slobodna. Kontinuirani vremenski period od gotovo 3 meseca sam ja bila slobodna, da ni jedan jedini dan nisam otišla na posao, da sam bila plaćena. Kao da radim. Ja nisam imala ni brige ni pameti, bila sam sedim, čekam da me pozovu kad se prođe korona ili kad nešto, mislim kasnije smo mi uveli dežurstva pa smo tamo odlazili češće i tako, ali ja sam ti u tom komentaru napisala da želim da promenim svoju karijeru iz razloga što ne želim da ponovo sebi dozvolim 3 meseca da sedim da ništa ne radim ili nešto u tom smislu. Zapravo i tek kasnije sam ja shvatila da iz tog nerada silnog su meni došle takve inspiracije i takve ideje i toliko nekih novih uvida i novih vizija koje su se samo onako spustile na mene. Između ostalog, ajde opet ću se vratiti na projektore, ali to važi i za ostale tipove, pogotovo u dizajnu postoji to naše, da kažem, idealno okruženje, odnosno taj environment u kome mi najbolje funkcionišemo. Ja sam pećina, cave, po tom idealnom okruženju i meni je potrebno to tamno, mračno mesto, walk-in plakari, liftovi, neki hodnici onako mračni i tako, i to me jako sve podsjeća na tih, pošto 33 dana ja nisam izašla iz stana. I za tih 33 dana se svašta desilo u mojoj glavi i u mom životu, kao nekakvo prosvetljenje. I zapravo sam tada već znala da sam zagazila duboko u svoj eksperiment, ali nisam znala da ga objasnim. I to je jedan od, da kažem, nekih stvari, jedna od stvari koje mi u jednom trenutku mislimo, jao Bože, zašto nam se ovo dešava i ovo uopšte ne treba ovako da bude, ja ovo uopšte nisam ovako zamišljala. A kao finalni rezultat toga dobijemo nešto što smo u najlepšim snovima možda mogli da sanjamo. Ali dotakli si se malo human dizajna, s obzirom da nam je već sad 20 do 8. Ajde, evo, pošto htjela sam da te pitam pitanje, koje bi 3 saveta dala za nekog ko ulazi u preduzetništvo, odnosno online preduzetništvo, ajmo to pitanje da zamenimo
I mene isto malo zanima da još čujem koji to tipovi postoji u human design. Pa znači kako, možemo da napravimo to kao jedan kratak, zapravo human design, pošto ovde su sve uglavnom žene koje interesuje biznis. S obzirom da u human designu postoje različiti tipovi, da kažem, kao tipovi ličnosti, kad budete uradile, mislim kad žene budu uradile svoje karte, one će znati koji su tip, pa mogu da vrate nazad snimak, čisto možemo da se fokusiramo na to, na žene koje, na primer, pokreću svoj biznis, da jasno mogu da znaju oko čega treba da se vrti taj biznis ili kako ljudi mogu da ih doživljavaju u njihovom biznisu. Jer može. Za svaki tip je faktički različito. Generatori su ovde bukvalno kao pokretači, oni su tu, oni su kao jedan motor, jer preko 70% od ukupne populacije na planeti su generatori. I jako je bitno da generatori rade ono što ih ispunjava, ono što ih diže, ono što ih puni. Jer generatoru je niša faktički, može da bude... Svašta može da bude niša generatoru, ali je jako važno da budu fokusirani na ono što vole, na ono što žele, na ono što ih ispunjava i nikako da ne idu za profitom. Zato što strategija generatora je zapravo da čeka na pravu pozivnicu. Kada dobijete taj odgovor iznutra, od svog sakrala, odnosno svog autoriteta, vi ćete tačno znati da prepoznate koja je to energija na koju treba da odgovorite, šta je to što vas bukvalno mami da se u to pokrenete, jer ste vi ovde zapravo da gradite i da kreirate bolji život i bolji svet. Jer kada govorimo o kolektivnoj energiji, tu upravo govorimo o energiji generatora, jer oni predstavljaju većinu u našem kolektivu. Kad se oni dobro osjećaju, kolektiv se dobro osjeća. Tako da je jako bitno da vodimo računa kad smo generator, da radimo ono što nas puni, ono što nas imamo bukvalno kao da smo uključeni na neki akumulator. Baš ću podeliti link da žene mogu da naprave analizu pa da se vrate onda na snimak da preslušaju. Znači generatori, generišite se. Može. Što se tiče manifestatora, na primjer, ti si manifestator. Samo 8% ljudi na planeti je manifestator. To je ono kad čujete, na primjer, sve ove zakone, predstavnike koji govore o zakonu privlačenja i ostalim stvarima i kažu vam ja želim stan na Beverly Hillsu i evo je ona u penthouse-u za 3 meseca, 350 kvadrata, puca pogled i ostalo i onda mi dođemo i kažemo aman, ja tapkala onoliko, afirmirala šta nisam radila, imam vision board, imam sve polepljeno, ali ne radi. Zašto ne radi? Zato što su to manifestatori. Njih je samo 8%, a mi svi živimo naš not self, to je takozvano programiranje u human designu, gde mi pokušavamo da budemo nešto što nismo. I samim tim nismo na svom kodu, ne pratimo svoju strategiju, ne pratimo svoj autoritet, imamo gomilu otpora, razočarani smo, ljuti, besni, ogorčeni. Zašto? Zato što to za nas ne radi. Jer manifestatori, između ostalog ovo se odnosi na tebe, su ovde da bukvalno prevedu tu inspiraciju u akciju. Znači ti si tu da se pojaviš i da kažeš ok, ja krećem na put, ko ide sa mnom? Znači, ko je za tebe, taj ide s tobom i ne pita više ništa. Zato što jednostavno tvoj idealni klijent je svako ko ide na put sa tobom, ko je spreman da krene. I ti ćeš, na primjer, ti ne treba tu ništa bitno da radiš, da nekoga nešto ubeđuješ, ili, mislim, ovo se odnosi na sve manifestatore. I takođe, kad je niša u pitanju, manifestatori se osjećaju ograničeno po pitanju niše.
Znači niša o kojoj se sada dosta govori kada se govori o biznisu, o strategiji, o marketingu i tako dalje, o ciljnoj grupi, idealnom klijentu i tako dalje. Znači niša je ta koja vrlo ume da stvara ograničenje kod manifestatora, jer je tvoj zadatak samo da ljude dovedeš do cilja. Mislim, manifestatoru je zadatak, a između ostalog i tebe, tvoj zadatak je da dovedeš ljude do cilja. I tebi je niša ogromna. Zato, mislim, ok je idealni klijenti i avatari i sve super, ali imaš svoje, ja sam rekla šta sam imala, ko ide za mnom, dobrodošao je. Kad se radi o manifestatorskim generatorima, inače manifestatorski generatori su podtip, odnosno podvrsta generatora. Oni moraju da sačekaju tu energiju isto kao generator, ali imaju ono u sebi što odmah mogu da gurnu u akciju, kao manifestator. Tako da tu imaju vrlo kombinujući. Taj iza manifestatorskog generatora je bitno da on će uvek da pokuša da nađe prečice, da preskoči određene korake, da nađe taj shortcut kako će nešto da uradi brže, lakše i tako dalje. Nije isključeno da će se vraćati određene korake unazad, što mu neće predstavljati izazov ako zna gde se uputio. Treba mu široka niša koju može da razigra, ali mu treba i ona uža niša da bi mogao svaki od tih svojih proizvoda ili usluga ili nečega da veže za određenu ciljnu grupu. Znači, ne voli rokove, manifestatorski generator nikako, vole fleksibilnost i vole slobodu. To im je, da kažem, glavna karakteristika. Kad govorimo o projektorima, oni predstavljaju 20% ukupne populacije i odlični su za rad, odnosno imaju odlične uslove za rad kada su prihvaćeni od svoje niše. Znači, njihova ciljna grupa mora da ih prepozna, mora da ih podrži, mora da ih prihvati kao njihovog vođu. Zato što je uloga projektora zapravo, oni su tu da usmeravaju i da vode određenu grupu ljudi zavisno od sistema. Takođe su oni majstori sistema. I kada je projektor ekspert u svom sistemu, u svojoj oblasti, kao na primjer, ja se bavim human dizajnom, ja dostižem nivo ekspertize u human dizajnu i zbog toga mene moji ljudi prepoznaju kao nekog ko je tu da ih usmeri da dođu do svog cilja, do svog rešenja, do svojih odgovora. Jednostavno koristi svoj sistem da odvede druge ljude do njihovih rešenja. Super. Za projektore je jako važno da ima stabilan biznis. Da ima stabilan biznis u smislu da možda ima i neke pasivne prihode koji će mu dozvoliti da u trenucima kada ne radi, kada se ne osjeća da je spreman za rad sa sobom, sa drugim ljudima, sa čim god, da nema opterećenje finansijske prirode, da ima pokrivene sve troškove i da iz te lakoće dalje može da stvara. Zato što je, da kažem, strategija projektora je jako bitna, on mora da čeka na tu pozivnicu, jer svaki projektor koji ide viče evo ja ću, on nije u skladu sa sobom i onda mu treba više vremena i upravo taj stabilan biznis i stabilni prihodi mu omogućavaju to vrijeme da u miru sačeka svoju novu pozivnicu. I projektori uglavnom vole da rade jedan na jedan. Što se tiče reflektora, ne znam koliko ih ima u grupi, ako vas ima, obavezno mi se javite. Reflektori čine samo 1% ukupne populacije. Da, videla sam da ih ima baš malo. Baš malo ih ima. I zajednica je ta koja je niša reflektorima. Znači, vaša zajednica je vaša niša. Jer vaša mogućnost
prilagođavanja vašoj zajednici je vaša niša i sve vam iz te grupe dolazi, jer reflektor je tu, on voli grupe, on voli tu grupnu energiju, jer je njegova aura takva da on sve što primi bukvalno reflektuje nas. Tako da ako govorimo o biznisu i human designu na osnovu vašeg tipa i naravno ostalih karakteristika, možete doći do odgovora kakav biznis vama odgovara po vašem dizajnu. Što je to interesantno. Tako da neka to budu moja 3 saveta. Može, baš da ostavit ću link da žene prosto istraže svoje. Ja nisam ni znala za reflektore, prosto znala da ih ima tako malo, ali nisam znala njihove karakteristike, što je vrlo, vrlo interesantno, čak negde možda mogu i da prepoznam neke žene koje su radile sa mnom, možda zašto se naše energije nisu, da kažem, nisu se sklapali, jer sam ja samo ajmo i onda se okrenem kao, pa nema vas puno, i kao, ok, ajmo vi što su tu, ajmo, i to tako, to je mnogo interesantno kada otkrijemo nove stvari, pogotovo što, evo, ja opet ću reći, znači online biznis nam daje mogućnost zaista, mi se nikad u životu nismo fizički videle, ali radimo zajedno toliko dugo već i zaista nam daje mogućnost da tu našu poruku dobacimo do što većeg broja ljudi. Evo, Ljudmila ima jedan vrlo interesantan komentar, mislim da se Ljudmila isto bavi human dizajnom. Kaže da je... upoznale smo se preko poruka pre neki dan, da. Super. Kaže, MG je manifestatorski generator, je definitivno poseban tip hibrid, nepodvrsta i najsloženiji način donošenja pravih odluka. Imaju moj tip, pa mi human design bio reka, jedini sistem koji to dobro objašnjava. Legitimno ima pravo da se predomisli, da radi više stvari istovremeno, ne nužno uspešno i da mora da ih završi. Jednostavno to služi da pokrene energiju. Imamo puno dama, ja nisam htjela te prekida, nisam izbacivala komentare, ali je definitivno, mislim da je human design jedna od interesantnijih stvari koja će doći kod nas i nadam se da ćeš da zahvaljujući tebi da će dosta žena zapravo i dobiti neke uvide, jer mi je to interesantno, sve što može se primjeni u biznis da ženama olakša nekako, ja sad gledam kako da im se raščisti magla pred očima, kao paučina, kao šta da ja radi, ne znaš šta se dešava, pa onda kad shvatiš kao u redu, ovo ja ne rezonujem sa ovim, isto kao što tako si lepo, kako si to lepo objasnila, znaš, ja sam uvek tog mišljenja, ajmo ljudi, ko je spreman da idemo, ko nije spreman, ok, tu sam kad ste spremni, ali vi koji ste spremni, ajmo mi sad. I onda je meni puno vremena trebalo da shvatim kao čekaj što se oni ne pomeraju. Ne razumem kao, hajmo, a oni... Da. Ok. Tako da je... Mislim, ti si tu da iniciraš, ti si tu da kažeš, ljudi, ja imam ideju, jel ide neko? Ja imam novi program, jel treba nekome? Ja imam šta god, imam rešenje, da li nekome treba moje rešenje? I to je to, zato što nema malja, nema pritiska, nema, pogotovo ja verujem da je ovde dosta ljudi, dosta žena iz, da tako kažem, popularno soul biznisa, ali to su sve biznisi koji su jednostavno potreba naše duše da se jednostavno iskaže. I svi mi smo u procesu traženja idealnog rešenja za naš biznis i ništa od toga se ne dešava tako što će neko da kaže, ok, evo ti plan objava 30 dana, nešto moraš. Ljudi, ja ne moram ništa, ja sam se namorala. I ja sam i počela da radim nešto svoje da ne bih više ništa nikada morala. Tako da pretpostavljam da i drugi ljudi tako na sličan način funkcionišu i da je ta neka sloboda i ta neka fleksibilnost i ta neka lakoća svima nama taj kao ok, osjećam da ovo mogu, jer dovoljno je da ti kažeš, ljudi, ja imam rešenje, ja znam kako ćeš. Ti ćeš njima da otvoriš put. Samo ćeš da im otvoriš ovako vrata i da kažeš, dobrodošli ste, izvolite. To je to. Evo sad upravo to što si ispričala, te nekoliko tih stavki, je zapravo prvi slajd
našeg večerašnjeg rada kroz biznis akceleratora, to je ono zašto online biznis. I onda se me napravila bukvalno za i protiv. I ima mnogo više za nego onih protiv. I sad slušam i sami se onako širi mi se kez, zato što zaista kada se, mislim, pošto je moja ideja i kreiranja ove digitalne platforme za sve vas je da vi možete da izgradite vaše autentične biznise. Kad kažem autentične, to nije ono hoću da budem originalna, ne, nego hoću da budem iskrena, želim da taj moj biznis raste iznutra ka spolja i da moja poruka bude autentična poruka. Kad kažem autentična, mislim na iskrena, istinita, da marketing koristimo u dobre svrhe da bismo došli do što većeg broja ljudi, ne da im zamažemo oči i da ponudimo neko drugo rešenje. Kad kažem autentični, mislim da svaka žena ima slobodu da izgovori ono što je stvarno na pameti u kontekstu, sadržaju i formi koji će privući i rezonovati sa njenom ciljnom grupom. Jer je sad, koliko sam puta rekla autentično, malo mi sad sve to, znači, onako, ne želim da umanjim tu reč jer je jako bitna, ali to je naša istina. Jeste. I to je... Ja sam otkrivajući svoju autentičnost zapravo došla do toga da šta znači da ja budem ono što ja jesam, kompletna, potpuna, cela, onakva kakva jesam po prirodi i zapravo je moja autentičnost se ogleda u tome da ja budem uzor u svojoj prirodnosti. Ja ne mogu da budem nešto što nisam. Ja ne mogu da budem nešto što sad ćeš ti mene da ulickaš ovako, da mi kažeš ti ćeš ovo, ti ćeš ono. Ja to ne mogu. Zato sam ja uvek imala izazov sa autoritetima, zato što oni kažu jedno, ja kažem, a može to drugačije. Hajde to malo na moj način. Znaš, nekako... nisu svi imali tu slobodu, nisu svi imali, znaš, mnogo je teško, pogotovo kad radiš za drugi, kad pokušavaš da sačuvaš posao ili nešto, kad ne možeš da se suprotstaviš, kad ti visi, ceo život ti visi o koncu, ti onda nemaš tu slobodu da kažeš, čekaj malo, imam ja drugo rešenje, nego ćutiš, sediš i trpiš. Upravo iz svih tih programa naučenih koji smo mi poneli od samog, od kad smo došli na ovu planetu, jer su nas tako, nemoj da se ističeš, nemoj ovo, nemoj ono, mi smo se tu potpuno pogubili. I zato mi ne možemo da kreiramo svoje biznise i svoje živote u skladu sa nama, zato što mi ne znamo ko smo. I onda se zato vraćamo non stop, mi tražimo te prečice i mislimo da će svako nešto novo da nam kaže nešto, da nam skrati taj put, ali ne može, mora od početka. Mislim, jednostavno, takve neke stvari moraju da se rade studiozno. Mora, ali bukvalno mora iz početka. I uvijek kažem, može li si početi od 0 na 56 godina? Apsolutno. Ne znam ko je pitao ovo. Apsolutno. Može i sa 60 i sa 70. Dokle god vi imate želje i volje da radite i snage i ideje, apsolutno godine. Eto, to je jedan od stvari, kaže da online biznis ne prepoznaje ni vaš pol, ni godište, ni gde se nalazite. Znači, apsolutno otvara ruke svima, svi su dobrodošli. Ljiljana, ja bih stvarno s tobom pričala jako dugo, s obzirom da već 8 sati, mi za 30 minuta krećemo u naš sedmodnevni izazov. Htela sam za kraj samo da te pitam, evo šta mi je ostalo od ovih pitanja, rečenica po kojoj bi volila da te ljudi zapamte. Jao, zašto me pitaš to? Pa znaš kako, ja sam imala nekoliko zapravo tih, da kažem, onih glavnih nekakvih, tipa to unutra, to ti se sve vidi s polja, ja to stalno ponavljam. Isto sam imala jedan od omiljenih onih mojih citata, nisu sve oluje ovde da nas poruše, neki su došli i da nam raščiste put. To su neke, da kažem, meni ohrabrujuće, mislim, ja to ponavljam u svakoj mogućoj situaciji, zato što je to bukvalno instalirano u moj DNK, zato što ja živim po tom principu i negde ne postoji neuspeh
postoji samo iskustvo i šta god da vam se u ovom trenutku mota po glavi, da ne znate odakle biste krenule. Zapravo, znam na što ćeš sledeće da me navedeš, a o tome sam razmišljala i onda sam pročitala o knjizi. Pričala si odnosno Vanja je spomenula Bob Proctora i kako njegove vizije biznisa nisu primenljive kod nas. Ali mi imamo Vladu, ekonomiju uspeha. Jel znaš za njega? Da li igrate šah na poslu? Ne, evo sad se zapišem, ekonomija uspeha. Vladimir Miletić, da, ima profil ekonomija uspeha i ima knjige, ne znam, više od igre, da li igrate šah na poslu, mislim da ima još neku, ali tu nisam pročitala. I između ostalog, on kada govori o biznisu, on kaže... biznis vam je, kao svi ti start-up biznisi i tako, ljudi pokretanje biznisa smatraju kao to je sad kao poseješ voćnjak i čekaš. A u stvari je posadiš voćnjak i čekaš da vidiš te plodove toga što si posadio. Tako da, bez obzira što mi hoćemo naše soul biznise i što mi nismo toliko vezane za, ne znam, da sve to mora da bude što manje strategija, što više lakoće i da se to ide tako lagano, na kraju se ipak broji koliko je rodio taj voćnjak, koliko je rodio taj naš biznis. Tako da najbolje napraviti balans i miks svega i jedan recept ne važi za sve, ali tu smo da eksperimentišemo, pa da vidimo šta je naš... Znaš kako, lakoća dolazi iz strategije, znaš? Da, bravo. Jer to je nešto što, znaš, neko ljudi kad gledaju i kaže, sad ne pričamo o sebi, nego uopšte šta drugi žene, šta čuje o sebi, kaže, ona to tako radi s lakoćom, to tako iz duše i to tako samo pliva sve i klizi. Pa to klizi i pliva s lakoćom zato što je tu godine rada, pokušaja, uspona i padova da bi to na kraju zapravo se pretvorilo u lakoću. I to je nešto što baš, samo mi pošalji mi, molim te, na Messenger, ne znam da sam dobro napisala ime i prezime ovog čoveka što si pomenula i knjigu, da ostavim u komentaru. Ostavit ću vam, dragi žene, da napravite, da uradite test, da vidite koji ste kategorije, vratite se na link, na ovaj video da čujete Ljiljano izlaganje, da vidite šta ima da kaže, a naravno ostavit ću vam i njen Instagram profil ukoliko je neko zainteresovan da se udubi u svoju human design analizu. Ljiljana vam je tu da vam otvori oči na jedan drugačiji način. Ili imaš nešto da nam kažeš za kraj, pre nego što se odjavimo? Da vam kažem za kraj. Hvala ti na pozivu, bilo mi je divno. Nadam se da će ovo nekome, bar jednoj osobi da služi sve ovo što je čula od nas večeras, bar jedna stvar. Bilo bi mi drago da poenta je ohrabrenje, ali niko ne može da vas ohrabri ako same sebi ne date dozvolu da nešto pokušate i nešto uradite. Tako da evo, ja sam izabrala sebi mentora, nadam se da ćete i vi, tako da srećno u svakom slučaju. Srećno svima. Hvala ti Ljiljo puno, mi smo na vezi, a ko se prijavio za Biznis Akcelerator, link će biti aktivan za 10 minuta, tako da idemo lagano, ja samo malo da sada odem u off da učutim, jer ću da pričam narednih sat i po vremena. Ljubite puno, hvala ti što si bila, hvala svima koji ste pratili, gledate i koji ćete gledati reprizu, uradite analizu, vidite u kojoj kategoriji potpadate i Ljiljana je tu da vam osvetli put i pokaže vašu pravu životnu strategiju. Ljiljo, hvala ti puno, na vezi smo nas dve i mi idemo dalje, nastavljamo rad. Hvala tebi, ćao! Ćao!